Veliki pozdrav ljudovi. Live sam. Veliki pozdrav ljudi, evo sam like. Hvala na dva lajka. Василий. Ни, деси алене, бралене. Ајде ще раз нама. Mi verovatno ćemo ići, ne znam, ako vi budete išli, ićemo i mi. Jel ideš ti? Prvi moj te mrvi, neš jače, hvala na tri lajka, ljudi. Opet laga live. Gas internet. I Vasilije ide. Meni je ugašen internet. Aj brale, ne pup ga, pali. Ajde brale, ne pup ga. Hvala. Ajde pup. Dobra, ne, kada idemo? Piši mi Discord, da mogu sad da pričamo i to. Vasku je za Albiuta se na Discord. Ajde, redi. Ošerangel, el valja? Ajde, ajde. Dobro, Nikolija, ću. Vasilije, Vasilije. Kažu da ti uvek iz jebe, da ti neš ići. Alen kaže. Možeš ti ići? Iću. A nemoj izjebat. Iću čovječ. A nemoj da izjebeš. Pa onaj put nisam smijen. A Alen misli da laži. Hajde ovaj put. A reći da će ne dere, reći da će ne dere. Da izađi sobe ako može. Izađi sobe ako može. Ne možeš, jel? A ide krevet. Iš. Toksik, ona najveći toksik. Oko 7. Do... koliko sad sad? Može. Sad je 5. 5, ja oko... za sad i pol, otprilike gasim. Live, aj ovako me malo nešto glava boli. Nemu zato toliko puno, vi ćemo, sve ćemo. Nešto igramo sad i pol. Da izjebeš Vasilije, jesi ti bio koji put u crtu? Neću druga, ali tad nisi smeo. Jesi ti bio koji put? Jesam. Moj te mrvi. Znaš da li neko prvi, moj te mrvi, neš jače. Sad ćemo mi biti prvi. Znaš kakav su presen za mini? Vratio se znači Fortnite Tilted Towers. Instalirat još ne znaš što vrati staru mapu nisu. A kako izgleda taj Tilted Towers? Ne znaš? Ne. Pogledaj ga ćeš. Pa pokolimo zgrade onako velike i kako to sve. Znam. Ne znam, baš tačno kako izgleda, znam one zgrade. Prije. Da idemo. Pljočinki. Ajde. Ali nije to najveće mjesto, ja mislim. Ovo je najveće mjesto. Nije to najveće mjesto, si ti bodeš. A ovo jeste, ja mislim. A tu najviše luta ima možda. Hoćemo ići nova ropa, op, novo ropa.
pijen ili ili ćemo počinki. Ajmo, idemo počinki. Počinki najjači. Najjače. I ja ću biti u zoni 100%, tako da ajmo počinki. Znam iz Gergopol bude u zoni. Gdje Gergopol? A, ma važi. Leo tamo. Aha, ma da. A nekad je bio. Prerano, bude, prerano ne... iskačeš, prerano iskačeš. Nije rano, družu, stižem lagano. Ne bojiš ti. Ajde, idi se, ale, tuširaj, smrdiš. Brat moj. Bacam rime. O šta smetić, spito? Da. Šta su rekli? Da mogu. Sam da je možda se ne predomisle da Bošić. Pa nadam, neću verovatno. Može. Neću predomisle. Ja idem ova sredina, ti to okolo. Ja ova sredina. Tu nema ništa, ali ono. Ja idem ovu sredinu ovdje, vidiš tu da sam ja, evo ovdje. Nema neki loot, ali obožavam tu. Tu. Tu da idem, da. Prvi, Alen te mrvi. Redot sam našao. Kako, znaš kakav tamo zvuk reloadanja? I kako igrat, brate, onaj, puf. Znam, znam. Bolje ti ne pričam, a? Ne pričaj. Kako? Znaš koji gitar sam iz tijek koristi? Ko ba, znam, 56. Nije 36. A, pa lupio sam, bro. I bolje mi izgleda nišan u ovome za dva puta scope i redot nego u pravom. To mi je iskreno jedino bolje. A je. Ti nekako tamo, možda ne misliš da malo teško, onako se malo slabije vidi to. Ne znam, nekako malo čudno, ali o, PUBG boli glava, brate. No. Jeste da mom bratu skinu za pol sata, ali ono, ne veze. 32 GB. Kako ste skido? Već se od ujutro do uveče skido. Ali... A znaš ti kakav on internet ima, brate? Ono... Pa ima Miki, koji on ima? Koliko? Od prilike. A 5-6 MB on Miki možda ima. Miki ima 7. A Marko ima... I od 7 do 10, od 7 do 10. Marko ima 13-14, ja merio, ono piše Steam, ono i onda znaš. Prejak moj internet, brate. A to nije toliko jak. Jeste, 12 MB. Njemu se skine 7 GB. I Miki je 10 MB skoro uvek, ali ono. A njemu je stalno ovoliko. 12 MB, ne pomera se. A obrata se dere, a se dere, a se dere, dere. Ne znam, to ne znam. Peva. Ne znaš li ti sada radiš više? Ne veze, ajde. Neka, nema veze, nema veze, nema veze. Šta ti čuo? Nema veze, ajde, nek se dere. Jaaa. Šta je bilo? Mene nervira. Ma jebi ga. A istora, istora. Ko ja? Možeš izaći sada? Da, da. A? A? Ali možeš čutati. Da, ne može. Šta ne može? A vidim ga, fiii. Nešto govori, brate. Ja misio kar, brate! Ja PUBG, evo. Znaš šta je možda je Mousin Assassin? Ale, dobar, brate. Šta je to? Mousin Assassin. Sličan ko kar, samo malo slabiji. Slabije dila damage, ali znam. On kida, brate. Znam ga. Veruj mi da ga probaš, napalio bi se, brate, koliko je dobar. Ne bi više ni igrao ovaj, ali ja nisam takav, ne znam da ispaneš upak. I lajvam, ne znam sad uzem pravi, neću više da lajvam, pa lajvat ću normalno, da mogu s vama igrat malo je to ono. Pa kupiš novi internet, lagani ćeš moj slajvat. A ne, nije internet, to mogu da ofrem napola. Pričao sam s Čačom za montor i to, ba polako, neću uzimati još, zato što treba polako uraziva, ima vremena, bit će. Pa to ti je malo ofrem napola isto izbog... Ja, ne da pada sad. Znaš šta, Bura, slušaj, dođe lik, dok on već izleti i ubije me, meni tat ubije, brate, ono. Jel ti tat igra već, jel? Da. Ne? Već igra? Da. Na tvom kompu ili na svom? Na mom. Aha, dobro. Al pravi. I kako igra? Pa, ono, ja sam bolji. Pa dobro, to znam, pita kako on igra. Pa, onako.
onako dobre, onako može proći. Koliko ga ubije, a koliko vinova ima? A nema, nije, ja imam jedan. Čim? E, stu Vasilije. Stu sam. Kuće internet! Tamo kad sam skočio iz kuće. Tamo si mi spomenuo internet i puče mi. Stream. Umra da bog da. Ti to Helme 3 našao? Evo ga ljudi, opet smo live, bio mi je sam pukao internet na par sekundi. Moja crkva, Vasilije More. Ali mi udaj se slobodno. Klizim, pomahali, scrollam Instagram. Halo? Halo? Ale, už brate, internet me zezar nešto. Jok, nećete. A tamo mi, znaš da mi upravom, nekad, mislim neće da mi kupi, upravo mi, kako da ti kažem, nekad, onako malo zasecka, razumeš, i, ne, ba ne zasecka, nego kao da zalaga, ali ono, razumeš? A dobro. Ali lepše radi. Mi ovdje više FPS-a ima, ali tamo manje, ali lepše radi igrica. Pa ovdje ću da će lepše radi. Pravi put. Neće, neće. To ti kažem. Koliko imaš smokova? Ja 4. 2 granate, 3 stanta. Ja imam 3 smoka, 2 granate. Nigeru propali. Nigeru. Mjau, mjau, niga. Nemoj tako, nemoj ti crnce me diraš. Ja. E, imaš petica? Ne koristi. Nemam. Imaš viška jedan. Extended, brate. Nemam. Aj, evo, to ja. Boj hagara, ja ću hagara. Jel ovo auto? Koji se može voziti? Oću buzet, oću buzet. Nemoj bugi, ne bugi, alo. Sedaj. Ne jebem ti sunce, šta je ovo? A si Vasilije, brati čorav. A kak si Vasilije udario auto? I tam si ja verujem. Ja lijepo vozim, gdje dođeš udariš u auto. Pa, si vidi kak si vozio sporo. Al džabe si nokan Vasilije sad. E, treba heal. Ne treba, imam previše. Ja imam jedan first. Ja imam previše. Koliko imaš prstova? Još jedan. Ti stvarno, brate, smotan, aj sedaj. Ne nervijas, dok ćete. Šta smotan? Ovdje druži noka odmah. A znaš tamo, znaš ono kao planinu što skliziš i onako i odmah umreš. E, upravom odmah ne umreš, nego ti padne odmah na noge. Prst moj, ostaj prst, ostaj prst. Prst. Evo ti redoto ovdje imaš. XD lol, klizim, pomahali, scrollam Instagram, kaznu pišu bi za tele. Kom. Telekom. I u jednom džepu druga para, u drugom 25-ica. Evo petica. Ima sedmica. Koristim. Da što mi se sviđa još u pravom? Zato što ima onako... Stanji. Vijem. Ima ovdje ono ko extended. Kocka si ti? 40 metaka isto. Ovdje u kuću ođe. Može. Drži sprat. Imaš sedmica da mi daš. Koristim. Pa ne koristiš, ali imaš. Nema puno. Umri onda. Neću. Znaš ti da na SLR-u ima onako kao X? Znaš kuk tu dobro je. Pa X na njemu, razumeš, onako nije ovako prema dole strelica na 4 puta skupu, nego onako X. Kontaš, ko na SKS-u 4 puta, ali na SLR-u, tako. Pogled, dva dropa, dva aviona se ukrštaju, pogled. Debre. Evo, vidi. A daj, brate, što nije radije. Ajmo sad drop. Drop zini. Sad će pasiti.
Klizim. Neće ovo pas. Idem auto, idem auto i na drop, što? Moj MK ili groza ako ima, more? Moj AVM. Može, brate. Ili AUG. Može. Moj helmet 3 i vesta. Helmet 3, helmet 3, helmet 3. Moje vesta i backpack. Imam backpack. Pa imam ja i helmet 3. Gledaj, meni treba helmet 3. Meni treba helmet 3, MK ili groza. Drop. Gdje je? Nemam, još nije iskočio. Ja mislim da je taj drop već otišao. Sedaj. Hajdemo da vidimo gdje je. Tam, ali nema ga, ne. Nema ga, da ma nije ga izbacila. Nije, to negdje je za izbacilo možda skroz. Idemo pušamo likove, nek daj se ne. Pazi da me ne nokaj. Pazi ti da te ne nokam, da sam sebe ne nokaš. Žum. Opet. Idemo na kuće ovdje dole. Izluda. Sad reću. Idemo hospitale. Nećemo ni hospitale. Sine, pa ti se bodeš. Gdje ćemo? Nemoj ti brineš kad ja vozim. Imaš 6 puta možda za sajber. I daj mi tvoj kalaš, daš mi tvoj kalaš. Šta će tvoj kalaš? Pa nem skin. Ser lago niko rizu, brate. Bratu, davaj. Oću. Baci ga. Vesta 3, fulčina. Baci ga. Ovo ne, ovako je ti. Give mi kalaše. A nije to taj kalaš, Vasilije, fuj to. A to je taj? Nije to taj. Ja jedin taj imam. Vrat mi metke, uzu si. Sada samo do me... Jedi govno, ovo će meni zjebeš. Uzao si majke mi, nikad ja ne bi lago svoga druga. Mene ovo će zjebeš. A ne iskreno mi treba, koliko imaš? 100. Aaaa, ja imam 100 za SLR i kalaš. Pa ja imam 100 za kalaš. Pa eto, daj mi 21. Ma... Stupci. 11. Evo našao sam, ne trebaš. Jednu kutiju. Kutiju. Koliko imaš smokova? Ajde sam govori odmah. Ja 6 komada, ja 6. 4 smoka. E, hajde na ovo brdo, ćemo na ovo brdo, šta kažeš? Na ovo brdo. Da, zavijemo te. Ja petica. Ah, flash od je. Nešto sad pratim. Evo da. A, nećeš, ajde. Ali to ne veze, zato što ja vidim tvoje ono ime i... Opet će je flasho, ne veze. E sad me nis. Ajde, ovo te uzela. Alp. Dole, vrat. Idu kod, ne pucaj, ti si konj. Sada neki. O, ovi su cheateri. Kako znaš da su cheateri? A, idu pute pucaj! Auto im do zemlje leži! Kako znaš da su cheateri? Auto im u putu onako, uvuko se u put skroz. Znam, da, ja sam vidio. Ili je to takav auto? Ja rekao da je to do mene. Drop nam pada. Please. Ovo neće pati. Ajde trči, ovo će pašći, trči. Ajde padni, idu po auto. Ni ti. Evo padni. Gde? Idu po auto. Idemo na njega, ajde. Kud neće već? Neće. Dokad ćemo ju, uzet ćemo ju loot, ajde. Pfff.
stawcie autora. O, jeszcze nie. Nie da się healować. Ja go już pada, już łuk pada drop. A tekst? Trzeba jeden trzy do wody. Aj, ty idiot, kamera. Edź. Ako bude augel gleda, ako možda mi poneseš, da ću ti kalaš. Pa rekao sam augel da je oče, a to nije. Groza sam rekao ili MK sam rekao. Da. Evo ga, znači ti nije tamo. Imam za sutra. Pa nemam ja taj Facebook više. Dobro, dobro. Kamera mi staniću. Opušteno, idem iza tebe, ajde. Ne te pućaju? Ne. Smokove bacaj odmah, jedan, dva baci. Dva smoka. Ja ću da ti dam onda dva smoka. Nemoj da mi daš smoka. Da bože, MK ili Groza ako ima, reci mi odmah. Groza. To je to Vasilije, brat moj! Ne treba kompenzator i... Ne treba kompenzator. Imam. I rekao se helmet ako može. Eto. Pa imam ja već helm, tako da. Ovako, imaš sedvica. Ne, imam. Daj. Evo, 30 kuna da ovdje. O! Evo, ne puća, ne. Za malo. Nemoj da pućaš tako. Džabi ćeš... Ne. A nemoj džabe, vrate, da otkrivo. Koristiš facicom? Da. Okej. Koristim ja da nađe sedmica sebi. Evo sedmica, brapo. Igrata, ne zovete, dobro, dobro. Ne zovemo, nono. Zašto što si toksik, nono. Šalim se, nego nema, ne mogu ja svakog zvat. Dođite neka samišta, brate, mili. Sprdam se, bre. A sprdam se ja. Ja spavo. Grozu imam, to, ba, to, Coca-Cola. Ti spavo, ne konja. Ne spava, Dodo. Kako sad sad ime? Duže, jutro sam, znači, svi noć. Sam bio budan do 10 do 6 ujutru. Vasilije, gledaj pao u grob na našoj planini tamo gdje smo bili. Ne zajebavaj. Daj, vraćaj se nazaj po njega. Vraćaš. Vidim tog što se prega pričaj opet. Ide auto prema nam. Ja se tijemo čase vam, ja umiro bukvalno časovim od spavanja. I završili se času, ja sam ovo lego, brati, sad usta. A ne znam, ja uradio matematiku, geografiju i fiziku, ono. Full 3, Vasilije, grozu. SLR, ti kalaš. SLR. SKS, ja. Au. Ako bude MK? Au, MK groza, brate, rođe. Ako bude AVM, ima da ga uzmem. Uzmi ga, ja ga ne volim toliko. Groza mi je omiljena puška, Irici, pričaj. Sveća ih naših gemova. Ala, ja bacim jednu bombu u kuću, ja rekom, ma tu su likovi 100%. On baci drugu i ubije ovu oba dvojicu. Wow. Pazi da ne sakliznemo. Ja ću skliznemo. A nismo ni u jednom trenutku bili ono besni, ljuti, nešto. Bili samo čuli. Ajde, ja. Aug, aug. Aug? Da, da. Uzimaj. Ne meci. Ima 60, dosta, ajde. 60? Bucamo ovo brdo i to je to. Evo ga bagi, evo ga bagi tamo, kod kontenera, na početku. Da bacim 60. Ne žače. Bez veze, ne veze, čuti. Čekaj samo ovdje i čuti. Eno, vidio sam auto. Znam, vidio sam, ja ne pucaj. Ne, ne pucaj, res levo, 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 levo. Ja sakrivam iza dropa. Healam se. Granata, ne? Sila
silazi dole polako. Silazi sa ovog kamena. A od gore, od gore. Pa neću da ulazim, ja vidim. Ulazi. Vasile, silaze nam od gore. Ne, sad u smoke ti bacam. Ako treba. Baci. E, treba. Treba. Bacam, ajde, kreći. Trčim ja, pušam. Izgađan. Help. Dobro, šen. Help. Mrtvi, obojica. Vasilije, samo da ne umrem od zone. Mol Boga. Ne imam bandaže. Hilam se. Hoću stići ja do zone, ali daleko zona. Nemam pojem. Ma stižeš. Moram samo da se nahilam, dobro je krećem. Da. To je to, Vasilij, ja sam se naluto. 8 puta, koji imaš? Ja imam SKS. Koji skup? 4. Imam servica 300, ako ti treba reći, našao sam. Kakvi service, meni treba je petica. I bilo ti petica, 200 komada, 300. Da Bog da porese, da je mesta. Ne veze. Osam i kokno, brate, u bojicu. Sreća što si onog noko, ja ispušao, dovršio ga, izgađao ga, sakrio se, došao, on puca, ja on mislio se, ja se kao fake, hilo, došao, izletao i izgađao ga. To. Stižeš ti ovdje? 8 puta sam uzao. To. Ja ne stižem u drugu zonu. 500 metara. Ja neću stići, vjerojatno. Hoćeš, stići. Ma, kako da ne. 9 minuta nam traje game. Ko to igra CS1-6? Ja ne igra. Kako ne gledam na telefon? Ne igra. Igra Roblox. Ja gledam nego igra Roblox. Au, sam daj bordo stigemo zoru. Ova zora skida, koj djavo. Ako me sastavi... Ja tu imam nek cutter blocks. Jest. Ja tu imam butterfly. Jest. A tu teško je dobiti butterfly. A teško je da... To teško, baš dobro. Vasilije, budi blizu ako me bude treba dizat. Budi blizu ako me treba dizat. Gađa mi jedan skrova. Mrtvac. Vasilije, nokan. Bacaj smoke. Što nisi za brda ovdje stao kod mene? Pa zato što ne znam. Žurio si. Žurio si kad te ja koknem. Baću ja 3 smoka na krovu, odmah tu ispred, ona kući mene. Ispred mene kući. Koliko imaš frstova? Nemam ništa. Jedan frst. Označi. Krov, bre, ova kuća ti ispred mene. Aha. Ušao unutra. Bacam grava. Ne. Izbosim se, begaj. Pogođen, na malom prozoru ovdje. Beži da krov bog se kladiti. Vidim. Drobi sprat. Opušteno. Uzmi kamera. Ej, kameram te. Vidim za onog kamena. Bravo, dobro. Ne treba sedmica. Ne. Hoćemo ga ispušat, brate. Trebam petice. Ne mogu gledati. Ajde čekamo ga, ne zanima mi. Idemo na to brdašće tu. Opet puče internet! A mrtav sam! Dobro je, evo ga.
Jako vas ne puca me. Pukom internet onako bio. Ne mogu da promenim koliko laga. Jakulo. Mrtvi. Eto. Diži me. Ne možeš me dići. Mogu te dići. Ali ja ću umreti. Nem heal. Evo ti, brzo uzbi ga. Ne! Ništa onda džiđi. Masla jedna. Jedna sekundi. Jebika, brate, mili. Nisam ga mogao noktiti. Ja ne mogu tebi pomoć, znaš. Da. Možda izvučem nešto, vi ću. Mateži, od kako sam umra glupo. Možda izvučem nešto, ajde, probat ćemo. Da sam odmah krenuo puncao do vrata, a ne da menjam na bombu propalu. Onda bi ubio. Moja je zona za sad, to je to. On me rekao još ubio čak. Ma oni su ove kuće ovdje, vrate. Znam gdje. E se znao da će me pogoditi. Ja ne možeš se zvirati. To si stream? S dve strane, jesam. Cigani mrtvi. Sa dve strane kad me ga... Evo ga! Mrtav sam. Jadno, ne! Zadnji frst. Sad ga s desne strane, pa sad kad ga ubije čovjek ovaj s desne strane. Vasile, nemoj mi te tvoje vračke bacati. Ma nema šta, Bura, zašto sam duo jedan i to je to. Da. To je lik. Nije. To. Na jedan, nijem u jedan. Jedan na jedan. Ajde, jedan na jedan. Jedan na jedan. Kod onih kuća je. A ne mogu brž, ne veste. Ali prvi ovo. Jedan na jedan. Jedan na jedan. Ubio me na kraju. Pazi ovo, jedan na jedan. Ja ne verujem. Krene govorit, jedan na jedan i sam ga pokri u glavu. Nije u glavu, telo me pogodio. A dobro, ubio te. Ajde Markov. Ja ne mogu da verujem. Ne vez, ajde čuti, mira maredno. Jedan na jedan. Ej, stanče, kako sam devojku nesao? Mislim, nisam jednu našao, ne došla. Tamo za tebe. Ne treba. Ima Miloš. Nemam, ajde čuti igre. Čuti igre. Nemam. Ima Miloš sad. Sad ima Miloš. Vi se realno zaljubljen u Milan. Sprdamo se. Pojmo, mislim da jes. Play, da vi vidite na njoj, bok te. Ja ne vidim ništa. Samo, Skype će voli da gleda boobs. Ovo je meni ružno, brat. I ja sam sestra. Ali ono. A ne moramo sad o tome da pričamo.
Neću zastavlja, prilika to se samo da će stanje završiti. Igramo, brate. Stanje će da dobije strike. Ja rekao, ajde keca na keca i bam. Aj ja strike da dobije stanje, ajde. Aj pa te udavim. Ups. Ja. Uzem, kažem mu, pogledaj kameru, vidiš što pijem sok i uzim izvadim kitu sine na stoloma da bi što. O, pitončina lupi, polomi sto. WTF. Bro. Ajde keca na keca i dobije ja keca u metak. Gle, baga sve, brate, ne znam šta je. Baga, baga. Moki baga. Da tek ćemo izgovor kad te ubiju. Ne, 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 ovo je me ošino, ošino, miškino. Zlao. Ošino, ošino. Pa piše ti, disconnected, reconnect vas, unsuccessful, please try again. I onda izađeš iz igrice i opet uđe. Dožde. Oj, oj, sine, Marija, ja sam namestio kao da mi igrica bude više onako kao nekako lijepa, znaš. Toksik, znaš. Mislim i sad mu sad pošto da ovo ništa mu skontam. Znaš do kojeg sam levela došao, u pravom? A boli me kurac, član svoj. 38, ja ću, ali 52, mislim, zašto on, ja nisam bio 2-3 dana kući, on igrao, pa mi stigo. Pa reći tati, ja nisam zvala 3 dana kući, nemoj ti da budeš kući, a ti idi od kuće, ja ću da igram. E, tako bože. Stanče već krenuo na life, ti smrt će ga kad stigne do 100 level. Ne, ne, tu imaš do 500, do 500. Ne smrt, taj igra, taj igra mi to ima 500. Šušu, znaš koliko smrla šušu, je? 500 levela imaš. Pa dobra, ali znaš kako smo šuš smrla. Zašto igra Warzone? Ne, nego zato što ga je jako ga smoli, onda prešao je na Warzone. Ljudi, znate li ja skočio u pekado i samo ljuštio sve pekado. Pa si govorio ljuštio pekado. Sve imaš da ljuštiš pekado. Ajde, vam te usta. Oljuštim te ja nogom u glavu. Hoćemo malo try harda, ali ćemo chill game. Pa malo try harda. Pa molim te try harda. Umeć u prvi. Kad ukraćemo emo svima. Ejo, ljudi, živam se, ja nisam vidio chat mi puho. Pa bugli ti nja, da? Nikola, dobro sam. Idemo Minas, ne zanimam, Minas ja idem. Izvinavam se ljudi, četku. Šta pola šest, iš ti bodeš? Sedam smo rekli, nemoj sad izmišljati. Ljudi, ja se izvinjavam, čet mi je puko, znam ćeš me niva svirja, pa pukni ti njega. I kad rekao, dobro sam. Jeste, ja sam, jeste, ja pijem energetska, sigurno, da, to nije za mene. Pa, evo, ja. Opet puče. Ja sam. Kom je spema na... Ubode sve, gle ovo. Discordu da ga sad ošto pustim. Neka ubode. A nemoj, boss, ti umro, da bog, da. Evo, ovaj će da umre. Ja sam prvi mrtav. Ja sam, zato što komesu tri lika. Imam pištolj, to je već dobro. Te, dobro nešto, vidite, ovo je već vektor. Nemo da gledam! Čuti, čuti! Čuta, čuti. Jesi, Alene, jesam, popio sam, da. Jebate, Alene, čuti.
A i mi smo se razdvojili, brate, ne. Hvala vam, 4 lajka, ljudi. Da gledam, niko ništa ne piše u chatu. E, a muđe druž, želi 10.000 lajkova i onda te kaže hvala na 10.000. Čuti! Nije da će, sada. E, Vasilje, jeben ti sutlijaš. Nemoj ćeš valjati. Sve te banovati iz života. Neš ti meni govor čuti. Sutlijaš, ujera. Jebi će to sada. Fali ja, što da... To, skini mi HP-a da umrem, to bato. Bagati mi, bagati mi, ništa vas ne razumem. Opet puče. Ko te jebe? Opet puče. Pa... Sopi njega. Šta ću? Čuti. Je li ušla baba u sol? Znate kako kaže Nući, a kaže mi da uđem na ba. Ja tebe ne čekam. Čuti. E sad ti je tu. Ovaj Nikola Markov toksik, da, zna, jeste, jeste. Uvijek. Tako će i ostati. Šta ja? Ništa. Biće u sada jaja. Znaš. Vidim ga! Vidim te. A! Gađa me čovjek. Dvojica. Trojice. Na kilo komad. 4 kile komad ima tu dobro. Pa na meni je komad. Evo ga komad. 2 kile su kod meni. Dve kile te koknule. Ne, ovo je od 3 kile. Uplati 3 kilo sad. Sad će Marko peta. Ovoj, on se nas pokorukali, je. Jedan luk nas pokoliko trojicu, ma daj. Nije bre. Jedna kila mene, jedna kila Stajića, jedna kila tebe. Ti vole, nemoj to govoriti. A vole, ići, Inzo sam sino. Level up, 41. level. Dobio sam 2000 pa... Ekstra. Šta, u pola sedam da krenemo? Gdje da kreneš? Ja u 6, onda stream moram gasiti. Ne ide, stanić nigde. Ne, ne. Ne, ne. Ostavam kod kuće da mi jurimo 4 kile komad. Ne gledaš što ja toliko nerviram kad me ubije, vrate, neko. Ko zva? Ko ne znaš ovdje? Nisam ja toliko htio da se derem na druge, razumeš? A ništa sam zavljava nikom. Hvala sam više ljedova lepak. Zora vas. Sako? Ospećena samo za naše drugare. Halo, halo, halo. Evo ga. E to, brate. Čekaj. Kak živi konje?
Alo. Eee? Gdje Vasilije ošao? Što puštate ono, lepak ono? Kao lepak? Počnem da šmrčem lepak. O, manijaci! Ćuti, manijače! Poslije igramo pupkaš, čuoš še? Moću kudac. Pa ne moraš. Eto, sad ti kupiš PUBG, svi ti izbjegavaju. Kad nemaš PUBG, svi traž. Ma ne moraju, pa što vam brigamo, mogu ja igra solo, ne boj se. Igraj ti solo. Pa igrat ću. Ali ću še liva igramo. Baš neću. Livaj. Ko si ti, ovo nije tvoj server. Pa ne, nego livaj, igramo. Što se ti banati? Pa mogu ja tebe, evo nije meni problem. Mrš! Šta izbacio, šta radite? Nisam ja bre. Šta radite vi? Ja ti diskonektam, aj izađi. Zašto? Čuša, zašto igramo sad? Čoveče, igramo. Kurca, sad... Aj, smirite se, igramo. Šuša, neko ti pa jer govorim izaš... šta, jel zuce, ne govorim ništa. Pa znam, ću sve gema, druže, pričati dok budemo igrati. Idemo, Painan. Jebate, Painan, najte. Vasilija nema. Idu lekove, idemo u druga strana. Koja je druga strana? Šta gledaš uš? Oni idu u drugu. A? Idemo ovo ovdje. To gledi me, stani ću. Smije se plavi. Aj, čuti, ale ne. Da ne krepamo. Malina, korast, neće on tu. Izađi, ale ne, čuti ovdje. Ajde, mrši skala. Igramo, nemoj to rad. Nije, meni, mrši, jebam. Da, te, piće, to su banaj ovdje. Ale neće on igra s vama, jebiti svi. Kaki retardi jebemo, mater, pičku da mu jebem. Uvijek tako bude, a više. Uvijek neko uđe, onda se posvađate, pa nemojte to raditi. A morate uvijek to radite. Uvijek neko dođe i posvađate se. A brate mili više. Koji vam je đavo? Sada će li ne vidi kad počne da mu čujem? Smir. Ne, nemoj da dodaješ nikog da čuješ. Live sam, neću da svađati. Eto, dobro. Ali u live neš psovati, ako bude u chatu ne psuj ništa, ješ čuo? U live neću psovati. To, kad budemo van live, onda psuj koliko hoćeš. Van live, tu mu druže se. Sve moguće što mi izletit će, boli me ovo. A to, dobro, na... Ne psuje, čuć. Ulazi se na Milanu lik, uzme, daje njoj. Boli me uvod to što je on njoj davo. Ko ovnera. Nego što uzme i mene kojeg duže znaje sve vamo. Tamo smo gledali zadnji reći, dam GTA 5 account.
Zamisli na ga, on je pokušao promijeniti šifru mom GTA 5 accountu, meni stigne na mail. Ja sad počnem se smijem, ja promijenim šifru, druže, ceo account sam promijenio. I mail, i šifru, i sve. A kaže, kao ne, nije on tako, ajde, ti su materi. On kući se tamo. Idemo na vredi. Idemo duo, idemo duo. Nema, kad bi iznervira, ne možeš se iskoncentrisati. Pičku materinu više. Bi to donko tebe na serveru ima cool bossa iako ne svaki. Ko? Ale. Ja mu nisam dao. Sad će ga banat, pa se rok. Ne banat, ne, nikoga. Neću. Što si ti izašao iz pubuga? Nisam, ali tavo se samo. Alen, Redi. Alen, poruka. Čitaj. Sad ovako. Čitaj na glas, ljucam u sebi, piši. Redi ako moš. Koji djavo, oni uvijek se tako moraju svađati. Ja sam zato izašao. Ali nema veze. Još uvijek pišeš. Skočio da znaš. O počinke. Tako. Lepo volim kao ako mogu se isprazni na poruci. To obožao. A dobro. Još bolje da bi se ispražila sam u karu sa njim, ali na dom, na dom Boga.
3 lika idu. 4. 5. 6. Hoćemo sredinu? Hoćemo. Onda bolje da ne ide lik sredina, stani. Vidi šta ih je bog. Svi na sredinu idu. Pušaju me već. Evo stižem. Bačem ju gaće. Nemoj mi sad Windows license. Čuti! Help! Mrtav, jedva. Drugi me noko. Dvojica. Pa vidi koliko imam healtha. Nemoj pušit. Skempaj se. A neću, nemam šanse. Drugi prozor. Koji prozor? U toj kući, gdje si ga nokao, tu je ta, ispred tebe. Ti mene zajebavaš. Koliko ti HP-a si ti nije ubio? Gle, sad sam ja pokupio što kad sam sletao, vuk te. Dok se pozdravljam te. Di ćeš? Ja moram ići. A, hajde. Posle, ne znam, ja volio da igram u pravi, ne znam, ja sam ga počeo. Bože, teo, sam pitam ti ga skinio, ako ne, ono, okej. Vidio ću. Dobro onda, ljudi, to je to streama. Mi se vidimo sutra u streamu, pozdrav. Tako. Ma, sad ću ja ići, brate moji.